24. decembra konvoj sa srcem kojim upravlja Deda Mraz kamiondžija krenuo je iz Bečeja. Obišao je celu Vojvodinu, zapadnu Srbiju, Beograd, a na badnji dan stigao je i u južnu Srbiju. Šofer Mraz deli paketiće deci nastradalih ili teško bolesnih kolega, ali su poklone dobila i druga deca koja su se zatekla na lokacijama kroz koje je u Nišu Deda Mraz sa svojim pomoćnicima prošao. Meni je super u kamionu i vozila sam se. Ti se sviđaju ovi kamioni danas ovde? Kako, šta ti se najviše ovde sviđa? Vidimo, lepo su ukrašeni. Pa, paketići. I to što je tako ukrašeno. Šta misliš, da su pripremili neke poklone za tebe i Seku? Da, nam je. Šta vam je dano? Mene je dano čani kauzu. Ja sam se vozio u kajolu i bila je brza vožnja. A kaži mi, je li veći taj kamion bio nego ovi ovde ili ne? Ili isti? Isti. A nije imao Deda Mraza? Ne. A ovo je sada lepši zato što ima, je li tako? Da. Konvoj sa srcem ideja je koju je pokrenulo udruženje Drug sa druma koje je osnovao Petar Vidojević. Mi sa dva kamiona obilazimo celu Srbiju, same paketiće nosimo lično na adresu, a u svakom gradu kao i ovde nam se pridružuju lokalne kolege. Tako da od 24. decembra smo na putu, danas završavamo u Surdulici. Ta radost na njihovim licima mnogo znači, daje podstrek da nastavimo i da ovo bude samo prvi u nizu od konvoja. Deda Mraz se i slikao sa mališanima u centru Niša. Deci se dopala i baba Mrazica koja vozi kamion već godinama i to ne samo na srpskim, već i na evropskim putevima. Naše udruženje ima već 6 žena vozača. Inače brojimo oko 370 članova. Finansiramo se od članarina mesečnih i od dobrih ljudi. Ove godine su akciju zaista podržali običan čovek, što bih ja rekla. Znači svako koliko je ko mogao i hvala Bogu, kao što vidite, čim smo stigli u Niš, završavamo danas u Srbotici, da je akcija zaista bila više nego uspešna. Ove godine je pripremljeno skoro 700 paketića. Šofer Mraz će 70 podeliti na Kosovu, a 160 je podeljeno u Bosni.